Come vacas, né? Kako to smislimo?
Pa je, ja ti opere kontejner, se ukupa odim prije maja, lijepo posuši, ja mogu tu suši. Tu ti nema zraka, tu ti se... A tu, kod mene sobi se... Prije nego se posuši. U sobi se posuši, jer je topu, i onda puno toki prozac mora, a još i se i fino na dini. Da mi ne se, to baš fino. Znaš da je tamo od prolaza, od ulaza, ne? Tam gore u desim, ispod one, tam uvijek muče zrak i jako se brzo posuši. To čak Suzana nosi tamo da se suši, jer kod nje na terasi nisi prasi kiseli. Stvarno, ja mi nije potrebno, ja sam svaka je daleko, nema nikog smisla da ti ne svaka tamo terasi. Da, jesmo ikad razgovarali o nečem samo jednom? Kaj bi ja opet sad iz početka reći? Nema smisla jer je daleko, a ja imam tu veš mašinu da mogu izvršiti nešto. I sad uputiraju još. Ja sam se obuk. Ne, uzet ću cipu. Već si umro tata. Molim? Već je umro tata. Gdje moj tata živio? Tu u Zagrebu. Sada ne znam. Znači blizu ja bi se dali. Možda u onom odkud oni jesu, kako se dali. Ne znam posebno, da bi smo neki mali grad. A gdje sa tecom? Tu je. Je ljuđa kćer. Pa da. Tu je ona isto često i mama je. I tu su, one nisu u Splitu. Ne, u Zagrebu su, ali nisu u Medici, nego su u onoj kući. I znaš da već ima kuću gore na Bukovcu. I gdje su tamo? I onda su one nekad tu, one nekad tamo, ali su u principu one tamo, one tu. Ima francuske salate. Pola pet je, ja bi sad zbilja išla, meni treba više sat vremena do doma. Stavi si jak. Stavi si jako kaj. Bude puno toplije nego već odmah manje. Čekaj da se... Tebi su noge skroz u ovaj kragu otišli. U ragu otišli da su samo noge moji Matija. Čuj pa ja sam otišla sa 47 godina u mirovinu zbog teške miopatije mišića. Tako da to još ja super sam na nogama. Više plivanje samo. E pa plivati jako. Znači već je plivanje tu? Tu. Znači plivaš tu u dom sportu? Jesi pametan, ja iz Retkovca dok dojdem do tu, opilavim se. Tu se nađemo, odemo se kupati, onda se dođemo tu malo posušiti do kraja. Meni predaleko, dijete moje drago. Ti tamo ima krema. Ne zaboravi da je meni iz Retkovca isto daleko kao i tebi. Je, a dođem po tebe recimo? Ipak, sve jedno. Ipak se zajedno kupimo. Ti dođi kod mene, no, vratit ću ti palačinke sa špiratom. Pitu krumpiraš. Krpice sa zeljim. Krpice sa zeljim, ma šta god hoćeš. Meso kako si možeš poželiti. Samo dođi. Možeš priznat, bilo grozno ipak kad sam bio. Molim? Bilo grozno za ipak kad sam bio priznat. Zašto? Meni nije. Plakali smo kako ti je. Ne. Zašto?
meni je drago da dođeš. Bilo kad, rekla sam ti, bilo kad dođeš, uvijek dobro dođeš. Gdje sam na Božić, to se ovaj... Kad bio sam... Bio si na Bankmarkt, ne da Božić. Sve sam pet puta od kada došao u Darka, nisam... Moj? Bio sam, ja mislim, pet puta od kada sam došao u Darka. Nisam. Nisi, bio si dva ili tri puta. Mislim da pet. Da sam sa Badnjakom. Bio si ono večer s onim, sa biciklom kad je kiša padala, ono u crne računa. Da. Ono si, pa ono si prošao kroz kuću i to da nisam bilo. Dok ste vi već otišli, onda sam se ja snašla da si bio. Nekad vam skoro sigurno biš s autom. Šta niste došli? Igora ne. Već nisam vidjela, Bog te tvoje da ga sretam u gradu, ne bi si pozvao. Išao je Dubrovnik s malom Gitom. Sad. Zvao me sestra Dubrovnik. E, sad to dobro, ne smo išli u Crnu Goru. Jer bi se ja mogu odi. Da bi se ima nešto primiš. Pa je sigurno bio u Crnu Goru i on tam sve ima. La, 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 la. Ti se staviti jako dobro. Ovi se spremi? Ne, sam jako dobro, spremi se. Možemo ovdje. La, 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 ha, ključe. To je isto, samo se tam bio ulaz. Aha, tam je bio ulaz. Bili smo u istim tim dijelama koji se... Pa da, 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 da. Možete se spustiti dole? Da. Možete u šruk? Da. Sada ti ono. Ja sam i ulaz bio ulaz. Malo puno više ljudi sad. Sjećaš možda Dejana Deržića? Išao sa mnom u osnovu. Uuu, rekao ću. Debil je bio. Je. Da, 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 sjećam se. Šta si? Ne, pa sad sam dobio mail od njega u Berlinu, je isto u nekoj komuni. Da. Emigrantskoj sa raznim crnicima i Srbima. Pa me zove. Tu je ovaj... Par tjedana sam spremao ići u Berlin. Bez love i bez plana. Pa sam dolazio tu kod mene raspitivati ono kako da bez love i plana tam preživi. Tako. Mislim da to i je plan. I sad je došao prije tjedan dana i snaši se. Ma nemoj. Da, neka napuštena škola, isto imaju 3000
3000 kvadrata. To je bio vetić. Nisam ga skužila. Nisam. Pardon. I živi hrpu ovih ljudi bez papira tamo. Kaj ćemo čekat, tu četvorku ili tamo? Ja ne znam, kaj bi prije, do, prije došlo. Ovo je 14. 14 ne valje. Na nju ne vidim zbiljno. Kaj je to? Pa ćeš to ulovi kako da je.
I kako ovak malo neka stigla na brazi? Baš me zanima. Neka sam radio ovaj, na staru godinu sam pisao roman na Bogdanu. Što dobro? Cijelo sam pisao. Jer je bila stara godina dugačka. Ja sam kraju zaspao u pol noći, ali ovaj prije toga je bilo svaži. Koračam, stavim, hodam Masarikovom, okrećem se do čoška. Tužim tako je bilo. Crveno je. Tamo je onaj restoran u kojem je lik prijetio da će mi slomit nogi. Matek zove. Halo, ti si? Ko HNK, ja sam od Britanca krenuo gore. Ano se našao pol puta, čekaj da razmislim. Kod Mimare sam, pucaj. Stara godina je, sam sam naduvan, bez tim. Ništa posebno oko mene. Jadan sam. Još je rano, uf, ima lišta. Došao sam u mediku na šanku Vrki Ivana Šale. Ili Šale. Romana, Romana se razvija šalu, to uopće nije bitno. Ivek, Romana, Tigrica, Goldo. Znači, bilo dva put Romana. Kupio sam pivo. Došla Ivekova mala i Goldo je uz moju pomoć slomio svijeću. Romana se nije naljutila. Čaka isto nije ljutila. Stojim i niko mi ne kenja. To je super. Propao je filmski market. Ne znam baš s ljudima, nepovjerenje. Obje sam za jednje. 10-9 potušim. Općenito mi se kupa. Dala mi smiljka sa puni zlaša. Smiljka. Maja. Imam problem sa svima. I svači, ne znam, okej? Okay? Mjesto na zemlji. To je super super. I glavno, tak, onda ovaj... Vrlo kratko ove rečenice i nekak... I još se desi, ali ima samo dvije stranice. Sviđa mi se ovaj, znači, ko da je mobitel mala pisača mašina. To mi se sviđa. Ko da je iz SF-a. Ja bi se nikad sjetio svega toga da nisam bio tamo. Mislim da nisam tada pisao, ne bi se sjetio detalje. Aj pišem onak nekako što mi je u glavi. Baš je fora. Ima to imao. Cijelo vrijeme pijao Josip Lisa, nekako baš i Josip Lisa, ovo je to. Ovo je pokus, ne završeno. Ovo je... Roman ima 200 stranica, samo od mailova je pisan. Sam su mailovi. Znaš kaj dobro? Iskompilirani. Aha. Ne iskompilirani, nego su svi po redu. Sve mailove koje sam napisao iz Japana su po redu ovak napisani. Sami su kao... Dani su poglavlja, svaki dan je... Znači svaki dan svi mailovi. I fali jedno, u 6 mjeseci fali jedno 20 dana. Znači, skoro svaki dan je zapisan i ima onak po 10-tak mailova. Zajedno. Ja sam baš puno pisao mailova, vidio pa ne. Ja sad koliko će stranica ima? Di? 166 ima stranica. Za sad samo, to je samo 3 mjeseca, znači bit će jedno 320 stranica. Prvi dan, a onda ima... Drugi dan, još pol jedan je dan i sivkast, ali ljepše je vičer kada čak i si puckala kišica. Neki su baki, znaš, svašta sam, s ovakim ljudima sam pisao, neki su nježni, neki su šali. Neki su na engleskom bili pa sam ih preveo, to je jedno kaj sam mijenio, kaj sam preveo. I promijenio sam to kaj se u svima obraća vama, uvijek piše vama, ne tebi ili... Nije ni u muškom rodu, ni u ženskom, nije vama. Ostalo je sve onak kronološki. I nisam više izbacivao, niti sam mijenio rečenicu. Već uredno piše na mailu, tako. Da, onda ima treći dan. Gle, koliko je treći dan. To su stvarno ti dani. To je meni genijalno, to je dokument. Slično, ono. Dokumentarni roman. Nije nešto... Znaš ono, pisano, vrhunski, ali opet nekakve, ne znam, čudno, iskreno, znači cijelo vrijeme me sram, jer to su poruke pravim ljudima. I onda, drugačijim ljudima drugačije stvari govori, znaš, svašta se ovaj... Jako je, kako mi kažem... Nekak je realno. I svašta se desi, znaš, zanimljiva priča. Jer totalno, na početku je totalno zajeb, sve, prvi par dana još kak tako. A onda krene, ovaj... Ogromno siromaštvo, koje traje mjesecima, onak, baš ono glad, ono, zmazano, ono, užas.
kome si napisao da voliš mamu? Koga volim? Mamu. Gdje to pije? Valjam njoj. Di je mama? Ta sam valjam, volim mamu. Di je se to? Ne znam točno. Teško se sjediti, ima jedno 15 ljudi koji vam pišu u redolju. I onda se još, ovo već dugo, to radimo do onda, znači već jedno 4 godine to polako slažem. I onda, kak je sve napisano u vi i sve na hrvatskom, onda stvarno više ne znam šta je kako je pisano. Tu i tam se sjetim, ne? Ima kratkih mailova, kao da, mor, znaš. Sve pomiješ. Ali misliš da se voli tvoj mama? Pa tako kaže ono. E, a čudno je isto, kaj više puta u tekstu, to je isto fora zabilježiti. Ima svake detalje koje fora su zabilježiti. A ja na njih je ovaj, to kaj znam kaj će biti. Cijelo vrijeme pišem kaj će biti u budućnosti i točno tako bude. To je nevjerovatno. Sve se desi. Anticipacija baš ovaj, za istraživanje, to je neka ova... Jebate, možeš našto postići ako si dobar u anticipaciji.